Dan, dragi gledalci, narode Srbije i svi Srbi, ma gde bili u svetu, vi ste na kanalu Srbin Info, moje ime je Dejan Petar Zlatanović, s nama je potpredsjednik Narodne stranke Miroslav Aleksić. Dobar dan, Miroslave. Dobar dan i hvala na pozivu. Gospodine Aleksiću, vi ste gostovali na RTS-u, na jutarnjem programu i u debatnoj emisiji sa vama je bio gospodin Orlić iz Srpske napredne stranke. Videli smo šta se dešavalo, to je izgledalo pre na cirkus nego na debatnoj emisiji. Mene zanima samo da li ima smisla u opštoj opoziciji i dalje da izlazi na takve emisije, kad vidimo kako tretman doživljava prvo od strane novinara, a drugo i od strane suprotne strane koje učestvuju u debati. Pa, ovo što RTS pokušava da simulira nekakve debate i da zapravo formalno ispoštuje opoziciju, ne menje suštinu. Dakle, apsolutno je ovo emisija koja nema nikakvog smisla, taj format nema nikakvog smisla, jer vlast uvek šalje sagovornika koji ima samo jedan zadatak, a to je da ne dozvoli da se ništa loše kaže o vlasti i režimu. U tome mu pomaže i voditeljka ili voditelj, sve svrdno, tako da ovo je samo jedna forma gde hoće da pokažu da javni servis, koga plaćaju svi građani Srbije, eto, hoće da pusti opoziciju da se pojavi. Dakle, nikakvog smisla nema, niti emisija Reč na reč, niti ova emisija koja traje 15-20 minuta, u kojoj vi nemate mogućnost da bilo šta ozbiljno kažete o dešavanjima u zemlji, već je jednostavno napravljena takav scenarij te emisije da to više liči na jedan reality nego na jednu ozbiljnu političku debatu. Zapravo ja sam to jutros osetio u studiju, apsolutno je nemoguće debatovati na ovakav način i ovakvim formatima, pogotovo što RTS je stavljen potpuno u službu propagande vladajućeg režima. Oni poruke kroz RTS šalju građanima u svim njihovim formatima, i u dnevnicima, i u vestima, i u jutarnjim programima kada su sami, a kada opozicija se pojavi, uvek ima nekog ometača koji će tu služiti da iznosi laži, gluposti, skreće temu, pravi reality od toga, da se, mislim, prosto jedan nevjerojatan stvar. Tako da, RTS, ukoliko ima nameru da profesionalno u skladu sa zakonom, ustavom, novinarskim kodeksom obavlja svoj posao, to sigurno nije na ovaj način na koji oni to pokušavaju kroz ove izmišljene formate gde će da prave predstavu i ponovo opoziciju dovode u situaciju da treba da se valja u blato sa kojekakvim likovima sa Akademije SNS. To mene zanima, kako je bio stav privatno novinarke RTS-e pre i posle emisije? Kako se ponašava, je li to nešto različito u odnosu na emisiju, a i zanima me i samo Vladimira Orlića, pošto u samoj emisiji sve to izgleda jako, jako neprijatno i izgledalo kao da ste vi neki plen u odnosu na dva lovce. Pa tako je i bilo, dakle ja sam tamo doveden da me linčuju i ja sam posle emisije dosta oštar bio i prema voditeljki, a i prema samom Orliću, kome sam rekao da treba da se stidi i da ga bude sram za laži i za sve ono što je izneo u emisiji o meni. On jednostavno nije reagovao na to ništa, što god sam mu ja rekao da laže, da on bi probao sve samo da bude tu uz Vučić i tako dalje, da je ovo strašna sramota. Da rekao sam, voditeljke, da ako ovako zamišljate debate i da mislite da smo mi iz opozicije budale koji ćemo da dolazimo tu kod vas, da vam popunjavamo prostor i da glumimo tu, da imamo nekakvu debatu, bolje nemojte da pravite ništa, znamo da ništa ne postoji od RTS-a, naćemo drugi način kako ćemo da vas nateramo da obavljate svoj posao profesionalno i to je to. Dakle, nije bio prijatan razgovor s Orlićem posle gostovanja, zato što je čovjek izneo takve brutalne laži, takve optužbe na moj račun, izmišljotine i neverovatne stvari, što me ne čudi, ali prosto, znate, morate da budete, da imate obraz i onda tako govorite nekome u emisiji, onako kako vam je neko rato pripremio ili ste sirali Orliću, to ne smeta, jer onda ima
iole morala i obraza, ne bi dozvolio da on, Martinović i još 10 naprednjaka primaju platu u višoj, višoj medicinskoj školi u Ćupriji, a da 9 profesorki ostane bez posla da bi oni popunili svoj kućni budžet. I sad takvi ljudi treba nama da drže predavanje lekcije o poštenju, lepom ponašanju, 10 godina vladaju i tako dalje. Gospodine Aleksiću, Nova, portal Nova je iznala informaciju koju su oni dobili iz navodi iz pouzdanih izvora, da vlast neće pristati ni na jedne uslove opozicije kad je u pitanju onaj razgovor bez poslanika iz Evropske unije, a to je pitanje ono razdvajanje izbora predsjedničkih i izbora u Beogradu od parlamentarnih izbora, takođe nisu pristali ni na druge uslove opozicije. Kakav je vaš komentar i šta treba onda dalje da preduzme opozicija ako vlast ne zanima da bilo šta prihvati ono što traže opozicija od nje? Pa ti razgovori koji se vode bez posrednika iz Evropske unije od samog početka nikakvog smisla nisu ni imali. Dakle, Aleksandar Vučić i njegov kriminalno-mafijaški režim nema nameru da svojevoljno promeni bilo šta u smislu izbornih uslova što bi ugrozilo njihovu vlast, njihovu vladavinu. Njima odgovara ovakvo stanje. Dakle, njih samo može natjerati međunarodna zajednica, koliko već težimo o Evropskoj uniji i načelima Evropske unije, da promene to svoje ponašanje. Tako da, ja ne znam šta su očekivali oni koji su seli da pregovaraju sa Aleksandrom Vučićem. Očigledno su oni ili u zablodi, ili imaju nekakav svoj interes i neke svoje strategije zašto to rade. Ja očekujem da evroposrednici na osnovu dogovora koji je napravljen na poslednjoj rundi razgovora, da do 1. septembra pošalju predlog dokumenta koji će biti osnov za dalje razgovore vezano za normalizaciju izbornih uslova u Srbiji i da 17. i 18. septembra možemo ozbiljnije razgovarati o tome. Naši zahtevi su vrlo jasni, ti zahtevi se ne kose sa izbornim zakonodavstvom, ustavom i tako dalje. Dakle, to su, mi zapravo tražimo od vlasti da poštuje zakone ove zemlje i da omogući građanima da normalno biraju. Razdajanje izbora je jedan od zahteva koji je ispostavljen režimu i o tome ćemo očekati da će se to naći zapravo i u predlogu dokumenta evroposrednika. Ali zašto mislite da, zašto dajte neke optimističke nade da će nešto da promene EU kad do sada nije izvršila nikakav pritisak na Vučića? Govorim u tome u kontekstu, evo, sa nade imamo u Hrvatskoj primjer, sa nade je mnogo manje imao afera, mnogo manje napravio štetu kada je u pitanju Hrvatska država, afera Belivuk je mnogo manja nego ono što je vezano bilo sa Sanaderom, pa je tamo Evropska unija bila baš striktna da on mora da ode i on je sklonjen sa vlasti, a ovde mnoge stvari se Vučiću gledaju kroz prste. Mislite da će nešto drugačije ponašati se EU nego što je do sada, kad su u pitanju izborni uslovi? Pa možda su se do sada tolerisale te stvari, kako vi kažete, gledale kroz prste, ali to ne znači da nisu evidentirane i da neće doći trenutak kada će taj račun da se ispostavi Aleksandru Vučiću i njegovom režimu. Tako da ja verujem da će se to vrlo brzo dogoditi. Ajde da vidimo, da ne prejudiciramo sada stvari. Alternativa dogovoru o izbornim uslovima je nešto što je mnogo lošije, a to su nemiri, protesti i to su sukobi. Dakle, ja mislim da u ovom trenutku to nikome ne treba, niti treba vlasti, niti treba opoziciji, niti treba Evropi da se stvara dodatna nestabilnost ovde u Srbiji. Ali verovali ili ne, zapravo najviše to zavisi upravo od vlasti. Vlast bira kako će se odvijati ti procesi. Ako oni izaberu da mi nemamo slobodne izbore, ako ponovo prave nekakve predstave i simulacije izbora sa njihovom, nazovi, opozicijom, kao što su to uradili 21. juna prošle godine, dakle, nema tu alternative, izbora neće biti. Dakle, opozicija ne sme više da dozvoli igranje sa zemljom i državom, mislim da neće to dozvoliti ovog puta ni svet. Jednom mu je to prošlo da
prođe te izbore bez opozicije, da niko ne uđe u parlament, da sam vlada ima praktično apsolutnu vlast, drugi put se to dogoditi neće. Gospodine Aleksiću, hvala vam što ste dali izjavu za Srbijan Info i nadam se da ćemo se uskoro vidjeti u studiju. Hvala i vama na pozivu i pozdrav za vas i vaše gledalce. Doviđenja. Prijetno.